potpuno se izobličili nakon realitija. Realiti zadruga nedavno je pre vremena prekinuta, a samo je Aleksandar Nikolić kao pobednica osvojila ček od 50.000 evra. Ranije je drugoplasirani dobio u kući, ali ove godine zbog svih okolnosti Ana Ćurčić je ostala kratkih rukava. Velika fama digla se oko realiti učesnika i njihovom mlačenju para na društvenoj mreži TikToka. Kako se pre nekoliko dana šesta sezona zadruge završila, mnogi su ostali bez velikih prihoda, te umjesto honorara koji su zarađivali pred kamerama, sada moraju da narodski rečeno prose od svojih fanova. Sada već bivši zadrugari svakodnevno drže lajvove na pomenutoj mreži, od svojih pratilaca dobijaju poklone raznih vrednosti, a kako bi dobili što veću svotu novca, ne libe se i da od svojih fanova direktno traže da im šalju gifove koje se kreću od prave siće do basnoslovnih cifara. Sada je na Instagramu svanula i fotografiju učesnika reality kako u kvartetu mlate pare na TikToku, a među njima našli su se Zvezdan Slavnić, Lazar Čolić Zola, Stefan Radić Rodni i Soraja Leoni Altman, a svi su primetili da su im se lica potpuno izobličila. Zadrugari na Pinku preko zime, a letuju na TikToku. Pre je to bilo etno selo, vremena se menjaju. Nema većeg blama nego da prosiš za pare na internetu, ološi i neradnici. Ekipa za povraćanje, treba sramota da ih bude, samo su neki od komentara koji su se nizali ispod objave.